Pozdravlja vas Malčića. Sokolović. Veoma bitno. Ko si ti? Sokolović. Gospodin Sokolović? A vi, ko ste vi, gospodine? Jovica. Jovan. Ja sam još poštar, evo ga šere u pismu. Ja sam Malčica. Ovo je najbolja Malčika u istoriji. Hvala. Ja ti kažem, žene, da su te proklete večerne slatke veliki trošak. Bile one trošak ili ne bile, to je sad sve jedno. Što mora biti mora. Ali zašto mora biti? Zašto? Zašto mora biti? Ili ćemo mi zar da budemo gori od drugih? Od drugih? Uvijek se moramo po drugima da ravnamo. Gledat ćemo i jedare po našoj bolje živeti. Hoćeš valjda se otuđiš od tuđe sve? A šta ja imam od toga cijelog svijeta, što mi dolazi na moje večerne zabave? To da me još ovoga večera, dok je u moje rođene kući ismejava. Smeja? Dakako ismejava, jer ako potrošiš na takvu zabavu manje nego što bi mogao, onda kažu cicija. Sram ga bilo, kako se nije stidao da nas na takvu zabavu, na takvu večeru pozove. Ako pak učiniš više nego što bi mogao, onda kažu, luda, razumeće se. Počeš jednoga večera više nego što bi mogao, a onda kažu, posle mora mjesec dana da gladuje. Eto šta se čoveku hasni od večernih zabave. Ti si zaboravio da imaš kćer za sebe. Nisam žena, ali bih voljela da mi ko uzme kćer zarad nje same, a ne zarad moje večerne zabave. Zar ja nisam tebe prvi put u kujni ugledala? Onda su bila druga vremena. Reci bolje, onda još nije bilo večernih zabava. Dobro, ja se neću prepirati. Ako ti što nepravo, a ti kaži Malčin. Ta da, ti bi odmah da se ja s Malčikom svađam, ali toga neće biti. Malčika je moje dete. To jest valjda je nešto i moje. Utoliko što si je rodila, ali zato ona opet mene već ima volila. Kako je Malčika srećna? Vidi savjeta, vidi je li ustala Malčika. Ako nije, nemoj da je probudiš. Ako jeste, ti je zove da doručkuje. To jeste ako je gladna, jer ako nije, mi ćemo još pričekati. I onako tek 10 sata. Odmah. A gledamo, ona dolazi sama. Slatko moje dete, jesi li dobro spavala? Čedar moja, si ružno sama. Jesi umorna od juče? Da nisi lomna. Pa jesi li gladna? Hoćeš li malo kafice ili malo teja sa šunkice? Hoću, neću, ne znam. Hajde, Majk! Oprosti, drago dete, ja sam samo hteo... Tvoja mati je ko misli? Sad vi htjeli, zašto vi mislili? To mi je sasvim svijedno, kao da nema drugih. Osnovi samo na to da mislim. Savjetno, gotov taj doručak. Jeste, valjda ću ga doneti. Vi niste doručkali. Ni za kako bez tebe. Ni za živu glavu. A jesam li vam 100 puta kazala da neće tako na mene? Da, ti si baš juče rekla. Da ne doručkaš bez tebe. Juče je bilo juče, danas je danas. Evo doručka. Ovo meko ništa ne. Tako, vidiš savjeta. Nikada ne paziš šta uzimaš. Sve radiš na traške, a to mleko za jelo. Ali strina, ovo je pravi obrst. Sad jesi li video? A da se čovjek ne jedi. Ja se nimalo ne čudim savjeti što sve na traške radi, jer kako mi se čini, kao da se od nekog vremena jako promijenilo. Kako? A u čemu to? Kako se činiš nevešta? Kao da ja nisam primetila juče. Juče je primetila. Ti si zbunjena, da te priznaješ. Ja te ne razumijem. O dobro, ti si razumela, a nisi ti badava koketovala sa gospodinom Brankom. Ona je popretna. Nešto se toga tiče, tu mi je sve čisto. Kako umeš da se pretvaraš, ali neću ti pomoći, tu sam ja, razumeš li? I ja, samo mi je teško da ne te meni, si razumela? Jesi li razumela? Pamti dobro. Ti se varaš, Malčika. Dao Bog da se o tome i uveriti možeš. Već znamo, to se tako samo kaže. Evo, prvo pismo. Gospođici Malčiki, gledaj, još će biti kako ljubavno pismo.
Ko bi se tome nadao? Šta je? Čujte i pazite. Gospođice Malička, vi ste za mene prilika. To sam odmah vidio. Samo sam se stidio da vam kažem, usmeno. To telo pismeno. Pošto je budite mi ženica, to vas moli Tošica. To je ta prosidba. Gospodina Tošice? I to uslikujem na lepom satiranom papiru sa namalovanim probodenim srcem. A gle, ima još u skriptu. Još se ovo dodaje. Poslovica srpska je. Ona glasi. Izbirač naiđe na ukirač. A gle ti samo gospodina Tošice. Kakav bezobraznik. Tako što ovamo moguće za izbor Tošica, moj prosjed sa njegovim nosom. Evo još jedno pismo. Još jedno, da se nije gospodin Tošica predomislio. Gospođici Sokolović. To je za vas, Niki. Otvori pismo, dete moje, pročitaj. Poštovana gospođo, ja sam tako slabo da vi zaljubite se vašu kćerku. Tako sam tako slabo da molite vas za njenu ruku. Biću tako slobodno kroz jedan svakak po odgovor doći. Dakle, i on, biću tako. Kroz jedan svakak za odgovor doći. Štancika Lazić, prekrasno. Da to je već drugima doženje. Tvoja prosioc. Zaista, Malčika, to se zove sreća. Sreća? Zašto sreća? Pravo da ti kažem, meni nije ni najmanje iznenadno. Da više ne bih se čudila da dođe i treći. Treći! Treći prosim. Evo još jedno pismo. Gospodi, danas mogu. Šta veliš, Saveta? Ja bih se čisto ostavila. No, odmah ćemo vidjeti. Gospodinu Sokoloviću. Mene? Da, gospođice, ako nemate ništa protivno, ja ću ga otvoriti. Potpisano je Branko. Branko! A glasi, poštovani gospodine, ljubaznost i dobrota kojom me je vaša mila porodica uvijek predusretla, ohrabila je u meni misao da bih mogla cijelo svoj život u njenom prijatnom krugu provesti. Stoga se usuđujem voliti vam se za zeta. Moleći za ruku vaše mile kćerke Malčike. Dolazim po odgovor za jedan sat. Treći prosioc. No, Saveta, jesam li pogodila? Jesi, sasvim si pogodila. Kao da si znala. Ti si se zbunila? Zbunila? Kad sam zbunjena. Ti se varaš, draga Malčika. Ja nisam ni najmanje zbunjena. Ni najmanje. To mu je drago. Dosta da imam 3 prosjeca. Mogu birati i pogoditi. Zar ćeš ti tek da biraš? A zašto ne? Između trojice može se birati. Ali ja sam mislila da tvoje srce može pucati samo za jednog. A onda je izbor svršen. A ako moje srce ne piše za jednim, Onda ne treba ni da biraš. ti se šališ, ja ću da biram. Da se predomislim, onako mi neće uteći ni jedan. Drago moje dete, kad bi mene pitala, ja bi savjetovao da pođeš u štanciku, a ni Boga. Jeste bogat, ali ne spada u inteligenciju. A ti uzmi Branka, on je žurnalista. On nije siromah, a onda je i ozbiljan. A ti uzmi Tošicu, on nije se raspoložio. Suviše lutske. Ali vi ljudi čekaju odgovora. Neka čekaju, što je meni briga? Ako čekaju za mnom, razumete me? Za mnom! Ja ti kažem, ženo, da su te propete večernje za to je veliki trošak. Bile one trošak ili ne bile, to je sad sve jedno. Što mora biti, mora. Ali zašto mora biti? Zašto? Zato što mora biti. Ili ćemo mi zar da budemo gori od drugih? Od drugih, uvijek se moramo po drugima da ravnamo. Kada ćemo jedare po našoj volji živeti? Hoćeš valjda da se otučiš od cijelog svijeta? A šta ja imam od toga cijelog svijeta što mi dolazi na moje večernje zabave? To da me još ovoga večera, dok je u mojoj rođenoj kući smejala. I smejala? Da, kako je smejala, jer ako potrošiš na takvu zabavu manje nego što bi mogao, onda kažu Cicija, sram ga bilo, kako se nije stidao da nas na takvu večeru pozove. Ako pak učiniš više nego što bi mogao, onda kažu
Luda, razmeće se, potroši jednoga večera toliko da posle mora mjesec dana da gladuje. Eto što se čoveku kasne od večernje zabave. Ti si zaboravio da imaš kćer za udaju. Nisam ženo, ali ja bih voleo da mi ko uzme kćer zarad nje same, a ne zarad moje večernje zabave. Jer ja nisam tebe prvi put u kujini ugledala. Onda su bila druga vremena. Reci bolje, onda još nije bilo večernjih zabava. Dobro, ja se neću prepirati. Ako ti je što nepravo, a ti kaži malčiki. Da, ti bi onog da se ja s malčikom svaćam, ali toga neće biti. Malčika je moje dete. To jest, valjda je nešto moje. Utoliko što si je rodila, ali zato ona opet mene večno voli. Kako je malčika sreća? Idi Saveta, vidi da li je ustala malčika. Ako nije, nemoj da je probudiš. Ako jeste, a ti je zovi da doručkuje, to jest, ako je gladna, jer ako nije, mi ćemo još pričekati, onako je tek 10 sati. Odmah, ali gle, evo je gdje dolazi sam. Slatko moje dete, jesi li dobro spavala? Čedo moje, da nisi ružno sanjala. Hoćeš li malo kafice ili malo teja sa šunkicom? Jesam, nisam. Hoću, neću. Ne znam, manjite mi se, kanite mi se. Oprosti, drago dete, ja sam samo hteo. Tvoja mati je pomislila. Što ste vi htjeli, što ste vi mislili? Što mi se stvarno sve jedno. Kao da nemam druga posla, već samo na to da mislim. Savjet je gotov, doručak. Jes, odmah ću ga doneti. Zar vi niste doručkovali? Nikako bez tebe. Ni za živu glavu. Da ja sam 100 puta kazala da ne čekate na mene. Da ti si baš juče rekao. Da ne doručkamo bez tebe. Pa juče je bilo juče, danas je danas. Evo doručkam. Ovo nešto ničemu ne valja. Tako, vidiš Saveta, nikada ne paziš šta uzimaš. Sve radiš na traški, je li to mleko za jelo? Ali strina, ovo je pravi opus. Sad jesu video. Pa da te se čovjek ne jedi. O, ja se nimalo ne čudim Saveti što sve radi na traške. Jer, kao da se nekog vremena jako promenilo. Kako, a u čemu je to? Kao da se čini nevešta, kao da je nisam primetila juče. Juče? Primetila? Ti si zbunjena. Ti dakle priznaješ? Ja te ne razumem. O, dobro si ti razumela, nisi ti bodava koktela sa gospodinom Brankom. Već što se toga tiče, tu mu je savjet čisto. Kako umeš da se pretvaraš? Ali neće ti to reći. Tu sam i ja. Razumeš li? I ja. Samo mi je teško deliti nagrad. Jesi li razumela? Jesi li razumela? Upam ti dobro. Ti se varaš, malčika. Dao bi Bog da se o tome i uveriti možeš. Već znamo, to se samo tako kaže. Evo jedno pismo. Gospodici malčiki, gle, još će biti kakvo ljubavno pismo. Ko bi se tome nadao? Šta je? Čujte i pazite. Gospodice malčika, vi ste za mene prilika, to sam odmah video, samo sam se stidao. Da vam kažem usmeno, zato evo pismeno. Pošto je mišljeno budite mi ženica, to vas moli Tošica. Pa to je prosidba. Od gospodina Tošice. I to stihovima na letnom satirnom papiru, sa namalovanim probodenim srcem. Ali gle, ima još i pod skriptom. Još se ovo dodaje poslovica srpske. Ona glasi, izbijač naiđe na otirač. A gledaj ti samo, gospodina Tošice, kakav brzi razlog tako što napisati. Ovamo momče za izbor, Tošica mu je prosila sa njegovim nosem, Evo još jedno pismo. Još jedno, da si gospodin Tošica nije predomislio. Gospodici Sokolić,
To je za vas, Mati. Otvori pismo, dete moje, da pročitaj. Gospođi Sokolović, to je za vas, Mati. Poštovana gospođo, ja sam tako slobodan bio zaljubiti se u vašu kćer. Šta? Zato sam tako slobodan umoliti vas za njenu ruku. Dakle, i on. I bit ću tako slobodan kroz 1 sat za odgovor doći. Štancika i Lazić. Prekrasno, doći je već i drugim odoženjem. 2 prosioca. Zaista, momčaka, to se zove sreća. Sreće, zašto sreće? Prvo da ti kažem, mene nije ni najmanje interesovalo. Šta više ne bih se čudila da dođe i treći. Treći? Treći prosilac. Evo još jedno pismo. Šta veliš saveta? Ja bi se čisto opkadila, no, ali sad ćemo vidjeti. Gospodinu Sokoloviću. Meni? Da, otac, i ako nemate ništa protivno, ja ću ga otvoriti. Potpisan je Branko. A glas. Poštovani gospodine, ljubaznost i dobrota koja me je vaša mila porodica uvek predusretala, ohrabrila je u meni misao da bih mogao ceo svoj život u njenom prijatnom krugu provesti. Stoga se usuđujem ponuditi vam za zeta, moleći za ruku vaše mile kćerke Malčike. Dolazim po odgovoru za 1 sat. Treći prosilac. No, savetenica mi pogodila. Jesi, sasvim si pogodila. Kao da si znala. Ti si se zbunila. Zbunila? Zar sam zbunjena? Ti se važi, draga Malčika. Ja nisam ni najmanje zbunjena, ni znanja. Što mu drago, dosta je da imam 3 proslavca. Mogu birati po volji. Zar ćeš tek da biraš? A zašto ne? Između trojice se može birati. Ali ja sam mislila da tvoje srce samo za jedni može kucati. A onda je izbor za svršen. Ako moje srce ne kuca ni za jednim, Onda ne treba ni da biraš. ti se šališ, ja ću da biram. Da se predomislim. I onako mi neće upreći ni jedan. Drago dete moje, kad bi mene pitali, ja bih savjetovao da pođe za štanciku, on je bogat. Ne, spada u inteligenciju. Ti uzmi Branko, on je žurnalist. On nije siromah, onda je i ozbiljan. A ti uzmi Došicu, on je uvijek raspoložen. Suviše luckas. Ali ovi ljudi čekaju odgovora. Neka čekaju, šta je mene briga. I ako čekaju, čekaju za mnom. Razumete li? Za mnom. Ja ti kažem treba. Te proklute večernje zabave veliki trošak. Bilo ne trošak ili ne bile, to je sad svejedno. Što mora biti, mora. Ali zašto mora biti? Zašto? Zato što mora biti. Ili ćemo mi da budemo gori od drugih. Od drugih? Uvijek se moramo po drugima da ravnamo. Kada ćemo jedan po našoj bolje živjeti. Hoćeš valjda da se otuđiš od celog sveta. A šta imamo od toga, celog sveta, što mi dolazi na moje večernje zabave? To da me još ovog večera dok je u mojoj rođenoj kući ismeva. Ismejava me. Dakako ismeva, jer ako potrošiš na takvu zabavu manje nego što bi mogao, onda kažu, Cicija, sram ga bilo, kako se nije stidao da nas na takvu večeru pozove. Ako pak učiniš više nego što bi mogao, onda kažu, luda, razmeće se, potroši jednoga večera toliko da posle mora mjesec dana da gladuješ. Eto šta se čoveku kasnije od večernje zabave. Ti si zaboravio da imaš kćer na udaju. Nisam žena, ali ja bih volao da mi ko uzme kćer zarad nje same, a ne zarad moje večernje zabave. Zar ja nisam tebe prvi put u kujni ugledao? Onda su bila druga vremena. Reci bolje, onda još nije bilo večernjih zabava. Dobro, ja se neću prepirati. Ako ti je šta nepravo, pa ti kažem Malčeku. Da, ti bi odmah da se ja s Malčekom svadim, ali toga neće biti. Malčeka je moje dete. To je, valjda je nešto i moje. Toliko što si je rodila, ali zato ona opet mene već
savjeta. Vidi je li ustala malčin. Ako nije, nemoj da drugu. Ako jeste, a ti je zove da doručkuje. To jest, ako je gladna, jer ako nije, mi ćemo je još pričekati. A i onako je tek 10:30 sahata. Aha, pa gde? Evo ne vidim da ovo se stvarno. Slatko moje dete, jesi li dobro spavala? Čede moja, da nisi ružno sanjala, Jesi li umorna od juče? da nisi lovna. Jesi li gladna? Hoćeš li malo kapici ili mama teje sa šunkicom? Jesam, nisam, hoću, neću, ne znam. Malite me se, okanite me. Prosto, drago dete, ja sam mislila. Tvoja majka je pomislila. Šta ste vi hteli? Šta ste vi mislili? To mi je sasvim svejedno. Kao da ja nemam druga posla, već samo na to da mislim. Stavite li gotov taj doručak? Jeste, ono što je dobro. Zar vi niste doručkovali? Nikako bez tebe. Ni za živu. Pa jesam li vam ja 100 puta rekla da ne čekate na mene? Da ti si baš juče rekla... Da ne doručkujemo bez tebe. Juče je bilo juče, danas je danas. Evo doručka. Tako, vidiš savjeta. Nikad ne... Je li ovo mleko za jelo? Šta ne radiš na traški? Je li to mleko za jelo? Strino, ovo je pravi jogurt. Sad, jesi li vidjela? Pa da se čovjek ne je. O, ja se nimalo ne čudim savjeti što se tako na praške sve radi. Jer kako mi se čini, kao da se od nekog vremena jako promenila. Kako se činiš, Nedešta, kao da ja juče nisam primetila. Ti si zbunjena. Ti dakle priznaješ? Fenomenalno.